Dame i gospodo narodni poslanici, ovim amandmanom smo tražili da se član 2. stav 1. tačka 4. alineja 3. predloga zakona briše, jer smatramo da definisanje pojmova samo bespotrebno opterećuje zakonski tekst i da oni koji će tumačiti i primjenjivati ovaj zakon odlično znaju značenje upotrebljenih termina, dok po vašem mišljenju koje je iskazano u obrazloženju o neprihvatanju amandmana kažete suprotno. Ono što je sporno u članu 2. jeste, kaže, drugo pravno ili fizičko lice koje pruža finansijske usluge u Republici Srbiji u skladu sa zakonom i propisima Evropske unije. Znači, opet imamo da se prepisuju propisi Evropske unije i da se direktno, bez bilo kakvog usklađivanja sa domaćim propisima, proglašavaju važećim, bez obzira na njihovu primenljivost u srpskom zakonodavstvu. Šta se dešava ako u našem zakonu uopšte nisu definisana takva pravna lica koja su definisana propisima i zakonima Evropske unije, odnosno šta se dešava u slučajevima u kojima Evropska unija ima takva lica, pružaoce finansijskih usluga, a u srpskom zakonodavstvu nema. Zato mislimo da određene zakonske odredbe ne samo da prepisujete, uopšte ne gledate njihovu primenljivost u srpskom zakonodavstvu. I na kraju bih pitala predsedavajućeg da li je tačna informacija da je Meho Omerović podneo ostavku na mesto narodnog poslanika.